Drugarice za drugare, želimo vam prijatno ostatak večeri. Doviđenja. Sad da, ćao. Ćao, vidimo se. Vidimo se, ćao. Opa. Koji problem imaš, jel? Koji problem imaš? Koji problem budala, imaš? Ne, budala, kad ja pričam nešto, nemoj da mi upadaš. Budala, nemoj da mi upadaš. Nema, nema. Znači, nemoj da mi upadaš kad pričam nigde. Jasno. Ne treba mi kada, nego nemoj da skačeš kad pričam nešto. Nema je u snimcima, nema nervira me njegovo ponašanje, me nervira. Pljunut ću ga, majke mi moje, pljunut ću te u facu, bre. Samo još jednom me spomeni. Nemoj mi da me merim probleme, ovo treba da pljunem. Šta ćeš da te pljunem u facu, jel? Ajde, dođi. Ajde, dođi. Ajde, dođi. Vidjela obezbeđenje, zapad se kao mura. Da se vidi na te preko televizije da sam doktor basket. Samo još jednom uzmi usta. Da se vidi, se ne vidi na televiziji da sam doktor. Kada će drvo da se javi da mi kažu da li se vidi preko televizije da se ja doktor basket? Meni je to najvažnije. Za neke druge stvari se vidi da se doktor. Stvari se. Joj Bože, te su mi gaće. Što ti smeš, pička ti, materina mala? Ajmo kod drveta da pitamo da li se...